Dobro veče svima. Dobrodošli na još jedan webinar utorkom u 19. Pozdravljam vas ispred Agencije za obrazovanje Marina i Jovan iz Beograda i Centra za edukaciju i medije e-time. Moje ime je Marina Petrović i ja ću večeras biti sa vama u ulozi voditelja webinara. Sa nama je večeras i naša draga koleginica Marina Panić iz Kraljeva. Pozdrav. Kasnije ćete imati priliku da čujete njeno divno izlaganje. Pre nego što prepustimo Marini reč, evo malo da se dotaknemo našeg radnog okruženja. Kao što vidite, najveći deo ovog radnog okruženja, big marker koji koristimo, zauzima mesto za prezentaciju, na kojoj će biti prezentacija predavača. Sa desne strane je prostor za pisanje poruka ili chat box. Možete da koristite latinicu ili ćirilicu i evo pozivam vas da se predstavite, ime, prezime, šta predajete i odakle nam dolazite. Možete i školu napisati ili samo mesto, tako da bi bilo lepo da se malo predstavimo jedni drugima. Zamolit ću vas da ne koristite ovaj prostor za poruke u toku predavanja, jer se time ometa i predavač, a i jedni druge ometate međusobno. Ukoliko imate potrebu da neku privatnu poruku pošaljete nekom koga ste videli ovde na spisku učesnika, molim vas koristite ovu karticu People i tu možete poslati privatnu poruku, a da time ne remetite tok webinara. Dole imate u dnu ispod prostora za porukicu, imate jednu rukicu, ona služi da se javite za reč. Ukoliko budemo imali vremena na kraju za diskusiju, a planiramo obično 20 minuta, ukoliko neko bude želeo da se uključi pomoću mikrofona i kamere, slobodno neka klikne na ovu rukicu i da nam mahne da bi želeo da se uključi. Evo puno gostiju, vidi Marina koliko imamo divnog sveta večera sa nama. Vidim i sad mi je baš drago da vidim mnogo svojih koleginica, što bi se reklo. Evo, da. Zora Bivi iz Kraljeva, profesor engleskog. Tijana Halkić, profesor srpskog jezika i književnosti. Iz Brčkog. Iz Bosne, dobroveče, Brčko. Marija Ristić, profesor istorije iz Niša. Naša draga Mirjana Spasić iz Bora, nastavnik fizičkog vaspitanja. Suzana Sekulić, osnovna škola Avram Lazović, Sombor, srpski jezik. Veliki pozdrav za moj lepi Sombor. Za naš lepi Sombor. Izvini, za naš lepi Sombor. Jer ja sam ipak iz Feketića prvenstveno, pa sam tek onda iz Kraljeva. Dobro. Dupli pozdrav za Sombor. Ljubica Nikolić, učiteljica u Smoljincu. Jasmina Stanko, bibliotekar Ošo Branko Ravičević iz Čente. Dušica Zarić, naša draga Dušica. Stara Pazova, Anton Skala, profesor španskog. Dejan Joković, srednja škola Sveti Ahilije iz Arilja. Goran Živančević iz Loznice, pozdrav Gorane. Jasmina Milenković, profesor informatike Tehnička škola Obrenovac, pozdrav Jasmina. Naša draga Gordana iz Kraljeva, večeras Kraljevo vodi, kao podrška Marini. Mašinska škola, nastavnik stručnih predmeta. Jasmina Mitić, naš predavač s prošlog webinara. Nastava matematike u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji. Imali smo prilike da čujemo zaista divan projekat. Matematika svuda oko nas. Uroš Milošević, profesor srpskog jezika i književnosti iz Uba, pozdrav Uroše. Anela Vejtić iz Starog Bara, evo iz Crne Gore, Oše Srbija, profesor razredne nastave. Milena Rakić, nastavnik tehničkog obrazovanja u NH Siniša Nikolajević, osnovna škola iz Beograda, pozdrav. Ksenija Krilčević, izvinjavam se, Krilčević, lepo sam rekla. Ksenija Krličević, dakle moram da idem na kurs na čitanje. Profesorica informatike, izvinjavam se, medicinska škola Zenica. Ksenija, oprostite mi. Vesna Aćimović, profesor srpskog jezika, srednja škola Sveti Ahilije iz Arilja. Žaklina Jevkić, Ošo Sveti Sava Batočina, profesor razredne nastave. Molim Jasmina. Svetlana Luković, profesor engleskog jezika iz Sidneja, a iz Kraljeva. Eto, dakle, ipak je ovo interkontinentalni webinar. Interkontinentalni nego šta. Pozdrav Svetlana, veliki pozdrav za Sidnej. Koliko je sad tamo sati?
Kako ste nas uopšte pronašli? Verovatno preko tebe, preko Facebooka. Da. Emilija Rakočević, nastavnik, dobro. Biljana Andrić, učiteljica, brodarica, osnovna škola Mića Stanojlović Koceljeva. Evo, to je za sada društvo Fino koje nas prati, ima nas sa svih strana, dobrodošli svi još jednom i ko se bude pridružio, slobodno neka se uključi da se predstavi. Još par stvari o hoću da skrenem pažnju na webinare koje smo ranije realizovali. Od 2015. ima zaista puno webinara, puno interesantnih tema i predavača i sve možete pogledati na odloženo gledanje ili na našem YouTube kanalu Centar za edukaciju, medije i Time i neki od poslednjih su ostavljeni i na ovom Big Marker kanalu. A možete ih pogledati i u formi kursa na našem sajtu www.azmjns.com kroz Moodle i kategoriju tražite webinar na odloženo gledanje. Sve je besplatno dostupno, jedino se plaćaju potvrde ukoliko su vam važne, a vezane su za stručno usavršavanje, onda molim vas javite se na jedan od ovih mailova koji su navedeni i ukoliko ste gledali neki od webinara koji je ranije, dakle na odloženo gledanje koji je ranije snimljen, onda vas molim da i neko kratko zapažanje u tom mailu upišete da bismo zaista bili sigurni da ste to gledali. Prosto neka postoji neka forma šta ste videli, šta vam se dopalo i šta biste predložili. Evo, to su neke informacije oko webinara, a prepuštam vas našem divnom predavaču, Marini Panić, to je profesorica srpskog jezika i književnosti, samostalni pedagoški savjetnik i savjetnik spoljni saradnik školske uprave Kraljevo. Inače, Marina predaje u gimnaziji u Kraljevu i kao što ste videli, tema se zove Mobilnim telefonom pronađi književnost, a hteli smo da predstavimo jedan zaista interesantan projekat u kome je Marina spojila mnogo toga, a od nje ćemo čuti šta je sve to lepo uspela da spoji. Dobroveče, Marina. Dobroveče. Pozdravljam sve svoje kolege ovako zvanično još jednom. Naravno, Marina Petrović je, moja imenjakinja je lepo rekla, ja sam profesor srpskog jezika i književnosti u gimnaziji u Kraljevu. S jednom malom, ajde da kažem, ispravkom, gimnazija Kraljevo naravno da ima odeljenja i opšteg i prirodno-matematičkog i društveno-jezičkog smera, ali od pre par godina, naime od pre 4 godine, dobili smo i odeljenja 7. i 8. razreda osnovne škole, odeljenja učenika nadarenih za matematiku. Ovo je jedan od projekata koji sam upravo radila sa tom decom koja su 8. razred, dakle zato je nastavna jedinica prosto iz programa koji je prilagođen njima. No, ono što mislim da je, ajde tako kažem, najvažnije u ovom radu nije konkretno samo tema. Ono što bih želela večeras jeste da na neki način vas pre svega inspirišem, da vam pokažem na koji način se možda može upotrebljavati tehnologija u nastavi, pa eto čak i srpskog jezika, i da samo nekako podvučem i da podsjetim na jednu vrlo važnu devizu koje se ja držim, a to je da tehnologija mora poslužiti kao sredstvo vašeg pedagoškog rada i vaše sopstvene metodologije rada. Dakle, nije tehnologija sama sebi cilj i nije sama sebi svrha, jel tako? Dakle, ona je samo jedan dobar sluga, ukoliko ima dobrog gospodara, naravno onda uspeh skoro pa može biti garantovan. Ja ću proći polako, nadam se, mislim, prosto da delimo to mišljenje. Tako je, ako smijem da te ja prekinem kratko, ovi webinari su zamišljeni baš da pokažu različite predmete, predavače, neke interesantne ideje, kako se pomoću tehnologije može zapravo sprovesti kvalitetna metodika. Dakle, ne tehnologija radi tehnologije, nego upravo ovako kako si je ti primenila, kako je Jasmina Micić primenila, dakle da približimo učenicima upravo
ono iz plana i programa što smatramo da je važno. Evo, Upravo ja ću to. ti prepustiti reč i izvoli, slušamo. Dakle, ono što je bila negde moja ideja i moja želja jeste da malo i izađemo iz okvira književnosti. U međuvremenu nekako, verujte mi, sasvim slučajno, jer i sami znate prilikom planiranja gradiva u nastavnoj godini vi se držite nekakvog svog logičnog sleda i nikada niste sigurni kada će baš tačno pasti ta određena nastavna jedinica. Međutim, desila se jedna veoma lepa koincidencija da je obrada ove pripovetke Sve će to narod pozlatiti Laze Lazarevića pala upravo u vreme obeležavanja praznika, a to je 11. novembar, ili tako, dan primirja u Prvom svetskom ratu. Tako da se eto nekako desilo da smo i povezali samu simboliku tog praznika sa temom pripovetke, odnosno da nas je i sam praznik podsjetio možda na neke ideje koje su u pripovetci pokazane, prikazane i tako dalje. Ovu prezentaciju sam zamislila u tom smislu kao neku vrstu prikaza i same pripreme za čas, ali prvo bih volela da objasnim otkud taj naslov. Naime, simbol Kraljeva jeste spomenik koji se nalazi u centru našeg, mogu da kažem, zaista veoma lepog grada i on je spomenik srpskim ratnicima iz 1912. do 1918. godine, a Kraljevčani ga jako vole i dokaz prosto te nekakve emocije prema tom spomeniku, koji je nekoliko puta postavljan, vraćan iz centra grada, jeste i činjenica da on ima svoje vlastito ime. Dakle, taj spomenik se zove Milutin. I mi se u Kraljevu uvek sastajemo kod Milutina i sve nam se nekako meri Milutinom, prostorno-vremenski, jel? Tako da ovaj naslov Moj Milutine, sve će to narod pozlatiti, jeste na neki način apostrofa između ostalog i tome što taj spomenik, kraljevački spomenik, predstavlja. Dakle, vreme se eto pogodilo vrlo zanimljivo, 11. novembar, dan primirja, razred je bio 8. utvrđivanje gradiva i moje fah kolege ovo će možda na prvi pogled začuditi, jer Laza Lazarević Sve će to narod pozlatiti kao pripovetka obično za svoj prvi čas ima obradu kao cilj časa, kao tip časa, izvinjavam se, ali ovde je nešto malo drugačije i nešto neobično, a to je utvrđivanje gradiva. Veoma često kada pišemo pripreme ne obraćamo mnogo pažnje na to koji tip časa, šta popunjavamo u toj rubnici, međutim onog momenta kada sam ja kao nastavnik srpskog jezika osvestila šta želim na času, zaista i ta verbalizacija tipa časa i oblika i metode rada izuzetno mi je mnogo pomogla. I negde zaista kada pišem pripreme, ja ih više zaista, ovo nije sad floskula, ne pišem za onoga ko će ih čitati, za pedagoge, psihologe koji bi možda prisustvovali mom času, nego ih pišem za sebe. Dakle, da sama sebi pojasnim šta ja u stvari želim sa tim časom konkretno da uradim. Nastavna metoda koju sam pre svega primenila na ovom času jeste jedna metoda koja je, ajde da kažem uslovno, neobična i koja se zove izokrenuta učionica. I sada bih prosto postavila pitanje, ono se nalazi na sledećem slajdu, ali da li ste nekada koristili metodu izvrnute učionice, da li znate šta je ona i prosto koliko mislite da je upotrebljiva. Prosto bih eto sad u ovom mestu malo pokušala da otvorim priču sa kolegama. Dobro, ovde ćemo malo da stanemo pa da čujemo iskustva kako se koristi i da li se koristi ovaj metod rada. Flipped classroom na engleskom. Evo Vera kaže, upravo je danas koristila. Ako vam nije teško, napišite kratko kakav ste koncept primenili, koja je bila tema, šta ste dali učenicima, preko kojih medija, kako je tekla diskusija, šta ste radili na utvrđivanju.
Da, evo Jasmina isto kaže prošle i ove godine. Dobro. Kakva su iskustva? Prosto neka zapažanja, kako reaguju učenici. Šta je ono što je interesantno? Vera Isailović. Hajde da čujemo Veru. Hajde, evo samo da nađem. Vera, hoćete li da vam dam reč? Evo, pustit ću Podigla je vam ruku. mikrofon. Da. Uključila sam vam mikrofon, pa ako možete, uključite se. Evo Mira kaže, poznato je, uglavnom sportisti su inicijatori i realizatori na času fizičku. Vera, možete li da se uključite? Evo, pokušajte sada. Valentina isto koristi metodu iz okrenute učionice, upotrebljava je kulturno-istorijski spomenici i prirode lepote Srbije. Da li se čujemo? Čujemo se, Vera. Izvolite. Dobroveče. Izvinjavam se malo kasnim, ali da pozdravim prvo našu dragu Marinu i nadam se da se opet vidimo na nekoj novoj konferenciji. Evo, danas sam baš koristila ovu izvrnutu učionicu i koristim je kod 8. i 7. razreda, predajem u osnovnoj školi i istoriju predajem. I radim tako što u Google učionici postavljam učenicima film sa upitnikom, Google upitnikom, gde oni pre učionice moraju da odgledaju film od 10 minuta otprilike sa sadržajima teme koju ćemo raditi na času. Upitnik im je obavezan, na osnovu kojeg im dajem pluseve i minuse i oni su već navikli, tako da u proseku od odeljenja koje ima 25-6 učenika, njih u proseku 15-16 odgovori na ove zadatke, sa čim sam ja vrlo zadovoljna, a onda na času radimo zanimljive radne listove i tako smo obradili mnoge teme u 8. razredu, Prvi svetski rat, međuratni period za svet, nacizam, staljinizam, veliku ekonomsku krizu, sad trenutno radimo Drugi svetski rat na isti način i iza toga, znači, časovi budu vrlo zanimljivi i aktivni, a deca traže takve časove jer im je mnogo lakše da odslušaju klasično predavanje sa faktografijom u 10 minuta filma koji mogu da vrate i pritom imaju za domaći da naprave mapu uma sa beleškama filma, a znači onda imam kompletnu proveru kad ih pitam na osnovu mape uma šta ti ovo znači, šta si ovde upisao, vidim da li su gledali film ili ne. I deca baš vole takav način rada i rado rade i mnogo kažu da im je lakše, a ja sam zaključila da i bolje znaju i da im je rečnik mnogo kvalitetniji posle toga. Eto, toliko. A radim u Google učionici, inače svako odeljenje ima svoju učionicu i tu im postavljam sve materijale, svako odeljenje zna svoj kod i tu im postavljam materijale, tako da mislim da je to dobar način rada. Odlično, hvala vam Vera, evo to može biti tema za neki od budućih webinara, ako vas bude zanimalo javite se pa ćemo napraviti. Ovo su odlične iskustva, jedino što moram da pitam koju ste Marinu pozdravili. Marinu Panić znam lično, vas Marina znam preko interneta, pozdravljam obe Marine, ovaj put našeg predavača. Izvinjavam se još jednom. Malo se šalim sa vama, hvala vam Vera, sjajno zapažanje i ovo je jako dobro, evo dobili smo iz prve ruke šta se sve može uraditi, dakle sa izvrnutom učionicima, evo koleginica Ljubica kaže da je radila obnovljive i neobnovljive izvore energije, podeljeni učenici u grupe i istraživali. Jasmina je radila preko Edmodo platforme. Da. I Valentina ima isto iskustvo od 5. do 8. razreda dnevnik Ane Frank i Jasmina Milenković. Učenicima je podelilo nastavne jedinice, pripremili, predavali koristeći Moodle platformu i projektor. Ona je bila učenica i sedela u klupi. Ovo je sjajan doživljaj. Učenici su postavljali pitanja svojim drugarima, nastavniku, a zatim ga ocenjivali, te je on dobio prosečnu ocenu. Ovo bi se reklo u svetu filma Osveta sita. Da.
Dobro, evo i Biljana Andrić ima sa učenicima koji imaju internet, priroda i društvo i svet oko nas. Onda su oni prezentovali stečena znanja ostalim učenicima koji nemaju internet. Sjajno, hvala vam. Dobro. Baš je ovo dobro odgovoreno, a evo Marina prepuštamo tebi da nam kažeš kako si ti to uradila. Dobro, ono što sam ja sad već i kao spoljni saradnik, savjetnik negde na terenu videla jeste da ova metoda izgleda s jedne strane nije baš dovoljno dobro, nisu je kolege baš dovoljno dobro shvatile, jer mnoge kolege koje su moje kolege, metodom izvrnute učionice smatraju to što će podeliti istraživačke zadatke svojim učenicima i oni će ih uraditi i doneti na čas. Prosečan čas srpskog jezika i književnosti tako treba da izgleda. Dakle, učenici treba da dođu na čas sa pročitanom lektirom i sa na neki način već pomalo analiziranom. Dakle, izvrnutu učionicu uvek primenjujte zaista u obrnutom smeru. Sad, za srpski je to, ja smatram, poprilično teško uraditi bez tehnologije. Pretpostavljam i za druge predmete, ali opet, znate kako, naš medij jeste reč, teško da će neko ko baš samo bude pogledao film Ana Karenjina da dobije pozitivnu ocenu iz srpskog jezika, je li tako? I zavidim Veri u tom smislu što ima zaista divnih nastavnih materijala, jako kvalitetnih istorijskih filmova i svega ostaloga što je prosto šteta propustiti u nastavi i to treba i valja uključiti u nastavu na neki način. Ono što je meni bila metoda izvrnute učionice, objasnit ću samo za koji minut, samo još da ovo odradim. Korelacije koje smo imali, vidite i sami na ovom času, su korelacije sa računarstvom, informatikom, geografijom, istorijom i građanskim vaspitanjem. I čas sam postavila baš kao utvrđivanje zato da bih izvela i ove druge unutar predmetne korelacije, koje su u stvari sinteza znanja iz različitih oblasti, primenjena na književnom tekstu, dakle ništa novo i ništa specijalno. Međutim, sve zadatke koje sam postavljala koncipirala sam tako da liče na one zadatke iz zbirke za završni ispit iz srpskog jezika i književnosti, kako bih prosto na neki način već navikavala učenike na takav tip pitanja, jer i sami znate da osmaci na kraju svoje školske godine imaju taj završni ispit koji na neki način treba da bude kruna njihovog znanja i obrazovanja. Sad, takođe vam je poznato kolegama, bar koji rade u Srbiji, da su stupili standardi iz kompetencija naravno na snagu već odavno i da se insistira na tome da nastavnici sa svojim učenicima, odnosno svojim učenicima razvijaju i kompetencije koje su takozvane međupredmetne kompetencije. Ja sam ih ovde nabrojala 9, koje sam od mogućih 10, koje sam prepoznala u ovakvom radu, u ovakvom pristupu radu, a zaista smatram da ta priča uopšte o međupredmetnim kompetencijama ne treba da bude nikakva vrsta straha ili bauka za nastavnike koji rade u školama, jer samo ako dobro razmislimo shvatit ćete da mi stalno uvezujemo neka znanja jedni među drugima, bez obzira na to da li zajedno radimo na času ili ne. Dakle, naši učenici su onaj segment koji nas spaja i gotovo sam sigurna da ipak jedni bez drugih u tom smislu ne idemo i ne može. Idemo dalje. Ovo su tipični ciljevi koje smo imali, koje pišemo naravno na pripremi, s tim da ono što je akcenat ovakve vrste časa bio u mom pristupu samom času, jeste pre svega vaspitni cilj, gde sam ja želela pre svega da probudim jednu vrstu specifične empatije svojih učenika spram svih onih tema koje ova pripovetka donosi. Zašto sam to uradila i s kojim pravom? S jedne strane smatram da su osmaci
i suviše mali da bi mogli da dobro razumeju i šta to znači psihološka pripovetka u potpunom smislu i da, i ajde da tako kažemo, bez obzira što je reč o realističkoj pripovetci, sama tema za njih nije nešto posebno privlačna i da je na kraju krajeva cilj obrazovanja da u drugoj godini kada budemo radili realizam, analiziramo zaista Lazu Lazarevića potpuno i pogledamo tu pripovetku na jedan drugi način, a vrednost te pripovetke u 8. razredu za mene bi bila upravo probuditi takvu vrstu empatije i razumevanja prema onome šta se dogodilo u našoj istoriji, šta se dogodilo u našem gradu, dakle u lokalnoj istoriji i da razumemo ljude koji, eto, sticajem različitih okolnosti, pošto znate i sami pripovetka govori o dečku ratnom vojnom invalidu, jel tako, koji se vraća iz rata, da ćemo osvestiti negde potrebe tih ljudi koji se nalaze u invalidskim kolicima. Dakle, vaspitni cilj je za mene bio na neki način svrha ove pripovetke. E sad, da bih sve ovo ostvarila, ja sam koristila jednu elektronsku platformu koju izuzetno volim i prosto sad, mislim, mi smo na webinaru, ja shvatam da je publika verovatno probrana, tako da to jesu ljudi koji koriste različite platforme za učenje, elektronske platforme, pa me prosto samo eto intrigira malo koje vrste, koliko ste zadovoljni sa njima i tako. Marina, jel možemo to postaviti kao drugo pitanje? Može, naravno, kako da ne. Evo kolege, ako vam nije problem malo da prodiskutujemo, šta koristite u svom radu? Koleginica je malo pre, kad se javila, rekla da koristi Google učionicu, je li tako? Videli smo da Jasmina koristi Edmodo, ti koristiš Moodle i Edmodo, je li tako? Da. Dobro, evo Svetlana kaže i Padlet. Šta je Padlet? To negde znam taj naziv, ali to nisam koristila u svom radu. Šta je Padlet? Snežana koristi Moodle. Možda će Svetlana... Napišite nam, kažite nam kratko šta je Padlet, ako nije problem. Možda će nam se Svetlana uključiti i Svetlana je, jeste, elektronski pano, izvini što ti upadam u reč, Valentina nas je podsjetila, elektronski pano. Ima dosta tih panova, mi smo u razvionici koristili Linoid, je li tako? Da, a recite mi samo, naravno, kad koristite Moodle, na koji način ga koristite? On je dakle već postavljen na sajtu škole, koristite ga u okviru škole ili na neki drugi način? Evo Jasmina koristi baš Moodle, Kahoot, dobro, fini kvizić, vrlo interesantan. Valentina koristi Edmodo, Vera ima svoj lični sajt. Svoj lični sajt, da. Ja pretpostavljam da je najveći broj nastavnika, da kažem, vezan za taj školski Moodle, za tu verziju koja je instalirana na školskom sajtu, što ja mislim da je jako dobro i treba zapravo težiti ka tome da svaka škola ima svoj neki taj learning content management sistem, znači za upravljanje sadržajima. Jer se to može stalno nadopunjavati sa novim predmetima, novim sadržajima i to se godinama bogati. Veliki je to posao za pojedince. Evo Svetlana Luković kao deo univerzitetske platforme. Svetlana, koji deo koristite, gde to koristite? To je Svetlana je iz Sidneja se javlja, ali tako? Svetlana iz Sidneja, ja moram da kažem, Svetlana je moja draga prijateljica, profesor je engleskog, doduše sad je već direktor jednog univerzitetskog centra u Sidneju. I nas dve smo vrlo često ovako i razmenjivale neka iskustva naravno ona poznaje srpski obrazovni sistem, ali oduševilo me što eto i mi u Srbiji koristimo Moodle i to naravno postoji Moodle mreža Srbije i organizovali smo se na kraju kao nastavnici oko te jedne sjajne platforme
ali u Australiji gde je u stvari Moodle izmišljen, gde je njegova postojbina, je on takođe vrlo popularan. I ono što znam, što je Svetlana kao svoje iskustvo podelila sa mnom, oni na univerzitetu imaju celu službu koja se bavi Moodlom. Dakle, nastavnik je taj koji će postaviti nastavne materijale, ali sve ostalo će obaviti upis studenta, neke administrativne stvari će uraditi programeri koji rade na univerzitetu. Tako i treba da postoji. Tako je, treba da postoji pri svakoj školi zapravo neko ko će biti taj administrator i ideja jeste bila da se spoji mesto bibliotekara i medijatekara i da to bude neko ko će raditi takvu vrstu posla. Međutim, to je previše stvari za jednog čoveka, to bi moralo da bude pri svakoj školi jedna mnogo ozbiljnije organizovana služba. I u prilog tome su i školovani studenti kao što je dizajner medija u obrazovanju iz Sombora na pedagoškom fakultetu. Oni su ti zamišljeni novi medijatekari, instrukcioni dizajneri koji su pomoć svakom nastavniku, jer ne svaki nastavnik da ima svoj website, svoj Moodle, da instalira, da se muči oko administracije, do nastavnika je dakle da se bavi metodikom i da uživa u radu sa učenicima. Evo, Valentina kaže da nema Moodle platformu škola, koristila je Carnetov seminar, Snežana Klepić je napravila na Moodle, lični sajt, Google učionica koristi Dejan i Google upitnike, ranije je koristio Moodle, Žaklina koristi Edmodo, ne tako često, Valentina Edmodo u dodatnoj nastavi i za učenike koji izostaju zbog zdravstvenih problema, priprema osmaka za završni ispit. Eto. Moram priznati da sam pre par godina na Filološkom fakultetu u Beogradu jedna od prvih radionica koja je uopšte podrazumevala bilo kakvu vrstu elektronskih platformi ili upotrebe elektronskih alata u nastavi izvela ja i na to sam onako poprilično ponosna jer sam uspela da probijem taj led koji je na mom fakultetu bio uspostavljen. Sad vidim i ove godine na zimskom seminaru jedna koleginica ponovo govorila o svom radu na Edmodu. Ja volim Edmodo, Edmodo je dobar zato što je i besplatan i zato što liči na Facebook, jel tako, zbog svih svojih kvaliteta, ali nekako za mene je Mercedes u obrazovanju upravo Moodle. Moram reći da sam ja ipak Moodle devojka više nego Edmodo devojka. Tako da, to je jedna šala naravno sa seminara koji smo radile čak i zajedno razvionice, ali ja svoj Moodle sajt sam postavila na domen koji sam sama platila, sama finansiram svoje elektronsko zabavljanje sa učenicima, tako da ovo je sajt profesorke Marine, on se nalazi na ćiriličnom domenu, zaista ne želim sad da izgleda kao bilo kakva reklama jer reklame nema. Kolege moje znaju da se na tom sajtu nalaze čak i nastavni materijali koji oni koriste i koje mogu preuzimati, dakle to su ili knjige koje sam se potrudila da prevedem na ćirilično pismo i da lektorišem koliko toliko i ostali neki nastavni materijali, sadržaj, informacije, vesti do koje ja dođem, a koje prosto mogu na taj način mnogo lakše deliti. Dakle, to se nalazi na mom web sajtu, a jedan deo web sajta je i Moodle, koji ja, eto tako nekako zovem Uči online-ionica. I upravo je u Uči online-ionici bila postavljena ova nastavna jedinica, odnosno, sad ne znam koliko se najbolje na ovom slajdu vidi, možda je poprilično sitno, ali ono što je bio zadatak mojim učenicima pre svega da pročitaju pripovetku u celosti. Naravno, ona je u čitankama data u odlomcima, znate i sami kako je sa izdavačima, čak i isti izdavač nekada uz dva svoja izdanja ima različite odlomke jedne pripovetke. I ja sam negde insistirala da se priča zaista pročita u celosti, a onda, ne znam da li vidite ispod, je forum, Moodlov forum, koji je otprilike, kako iskusni Moodleri u Srbiji kažu, srž
svakog digitalnog kursa, odnosno svake elektronske platforme, jer to je upravo to, živa reč koja je komunikacija i sa nastavnikom i sa knjigom i sa svim ostalim, gde se diskutuje, raspravlja i na taj način komunicira. I na forumu su bila postavljena pitanja na koje su učenici imali zadatak da odgovore. Taj deo ovog zadatka se čak i ocenjivao i naravno odgovori su morali da budu pravopisno i gramatički korektni. Ja sam ih usmeravala u toj, u ovom slučaju pisanoj analizi književnog dela koju su oni radili kod kuće i za domaći zadatak. Tako da onog trenutka kada su se moji učenici pojavili u učionici, mi smo već jedan ozbiljan deo analize ove pripovetke ne samo mogu da kažem uradili, nego i potpuno završili. Dakle, njima je pripovetka zaista bila poznata, pretresli smo, što bi se reklo, je li tako, svaki njen, ajde da tako kažemo, detalj, naravno u onim elementima u kojima sam ja kao njihov nastavnik smatrala da je bitno. Dakle, pažnja je bila vođena njihova pažnja je bila usmerena na ono što sam ja planirala da im pokažem, prikažem ili istaknem kao važno u toj pripovetci na osnovu njihovog nivoa, jel tako, a to su učenici 8. razreda. Tek onda kada su mogli da, kada su završili forum i dobili ocenu, oni su dobili pristup jednoj televizijskoj seriji, odnosno emisiji, drami, ne znam kako bih to nazvala, Sve će to narod pozlatiti, u kome glavnu ulogu Blagoja Kazandžije igra Petar Kralj, koja je zaista odlična. I dakle, tek tada, kada su odradili određene zadatke, oni su dobili pristup toj televizijskoj emisiji. Neki su je odgledali, to nije bio obavezan zadatak, neki nisu, ali ono što me oduševilo jeste na sledećem času, to jest onog trenutka kada smo se videli, neki od učenika su govorili jesi video kraj, mnogo je tužan. I onda su čak neki pokazivali na svojim mobilnim telefonima kako izgleda taj konačni susret Blagoja Kazandžije i njegovog sina. Preporučila bih vam da pogledate zaista, Petar Kralj je to majstorski odigrao. No, da ne davim, što bi rekli đaci, previše, dakle ovako je izgledala ta forma pripovetke, o tome sam već govorila, dakle ovo su bili istraživački zadaci za proučavanje i odgovori mojih učenika, nisu svi dobili petice, neki su dobili poprilično onako nezgodne ocene, pa su se onda ispravljali i popravljali, a po završenom tom zadatku, dakle po izvrnutoj učionici, mi smo svi uspeli nekako da uđemo u digitalni kabinet. Kad kažem uspeli da uđemo, i to je jedna mala bitka koja je dobijena, jer znate i sami da profesori srpskog nekako baš i nemaju otvoren pristup digitalnim kabinetima, nešto nam ni informatičari ne veruju previše, ali zaista eto, ja sam uspela nekako da se izborim da jedan čas provedemo u tom digitalnom kabinetu kako bismo uradili ovu nastavnu jedinicu na način na koji sam je zamislila. U digitalnom kabinetu učenici su pristupili svojim nalozima na Moodle koje imaju, ali u ovom slučaju oni su se već podelili u 4 grupe i svaka grupa je imala određeni zadatak, odnosno imali su zadatak da odigraju jednu igru koja nije bila direktno tematski povezana sa pripovetkom, ali se upravo odnosila na tekst sam pripovetke, dakle to je ono o čemu govorim kao o unutar predmetnim korelacijama. Igra broj 1 je bila iz oblasti čitanja i razumevanja pročitanog i zadatak je bio da se poređaju ispremešteni delovi pripovetke, sve će to narod pozlatiti, tako da se dobije pravi redosled, ali naravno bez upotrebe samog teksta. Druga oblast je bila iz oblasti morfologije, odnosno glagolskih oblika. Tu, izvinjavam se, otišao mi je jedan slajd više, nije, jeste.
Ne, izvinjavam se. Drugi je bio iz oblasti leksikologije, odnosno značenja reči. Ova igra je izrađena, ne ova, nego sve igre su izrađene u aplikaciji koja se zove Learning Apps, koja je besplatna aplikacija, možete je naći na internetu. Prihvata ćirilično pismo, to je meni izuzetno važno kao nastavniku srpskog, dakle sve zadatke mogu raditi na ćirilici i ono što je zanimljivo, može se ova igra embedovati, dakle ne morate ih preuzimati linkom, nego je možete ugraditi i u svoje sajtove. Reč je o izboru od nekoliko vrsta igara, naravno vrlo su onako intuitivne, vrlo ćete lako uvideti koja vrsta igre i na koji način možete je primeniti u svojoj nastavi. Ova druga oblast je bila oblast leksikologije, odnosno značenja reči, gde su učenici imali zadatak da povežu ime pojma sa slikom tog pojma i imam utisak da na ovaj način prvi put su zaista razumeli šta neke reči znači i kako izgledaju, šta je zarf, šta je zembilj čak, šta je kazandžija na kraju krajeva, jel tako? I onda su čak i diskutovali o tom smislu koliko su zaista ti stari zanati na neki način podrazumevali i strpljenje i jednu veoma visoko razvijenu manualnu veštinu za izradu od ovakvih predmeta. Namerno sam stavila i krajcaru da bi se uverili kako je izgledao taj novčić koji se poprilično često pominje u književnim delima. Zadatak je bio naravno da uspešno povežu sliku i pojam. Sledeća igra je morfologija. Kao što vidite, već prepoznajete ovaj izgled, to je igra Milioner. 10 pitanja, sva su bila teža i teža. Zadaci su bili iz teksta naravno, da učenici pronađu glagolski oblik koji odgovara, koji je upotrebljen u rečenici. I poslednja igra broj 4, bila je iz oblasti teorije književnosti, gde smo razgovarali, odnosno gde su učenici imali zadatak da otkriju koji oblik kazivanja se nalazi u određenom odlomku iz pripovetke. A onog trenutka kada je igra bila pozitivno rešena, moji učenici su dobili na ekranu jedan QR kod. Sad, postavila bih ovde pitanje da li znate šta je QR kod, čemu koristi? Evo, Žaklina je pitala bila koja je aplikacija za ovu u kojoj si radila zadatke, ali evo Valentina je već otkucala, da, Learning Apps. Dobro, da li znate šta je QR bar kod, čemu služi, kako ga možemo iskoristiti u nastavi? Evo, Vera koristi za radne listove koje učenici otvaraju na času. Odlično, da. Valentina kaže zna, nisam koristila. Svetlana Luković zna šta je QR kod. Dobro, za zadatke i informacije. U redu. Evo, možemo dalje. Dakle, QR kod je veoma sličan bar kodu. Bar kod smo svi videli u prodavnicama, je li tako to? Međutim, QR kod, evo, pokazat ću sliku kako on izgleda. Vidite već, prepoznajete, pretpostavljam, je li tako? Ovaj QR kod je poprilično lako napraviti. Dakle, dovoljno je da nađete stranicu, podatak, situaciju, šta god već želite, link ka YouTube snimku, i da samo, ja sam tako uradila, dakle najjednostavnije moguće, ukucala sam u Google pretraživač QR kod i dobila sam hiljade i hiljade stranica na kojima su mi nudili potpuno besplatno generisanje QR koda, dakle samo zalepite link, kliknete na dugme i ovakva slika će vam se pojaviti na ekranu. Mislim da su QR kodovi veoma zanimljivi i vrlo korisni, prosto zbog toga što se mogu odštampati
a za njihovo skeniranje je potreban samo mobilni telefon, odnosno aplikacija na mobilnom telefonu. Kao preporuku bih dala prosto jednu aplikaciju koja se zove Enigma, ne mogu sad da otkucam, stavila sam na full, ukucaću posle. To je aplikacija koja je besplatna na Google Playu ili već na Android telefonima ili iPhone-u, ja pretpostavljam da isto i iPhone telefoni imaju istu vrstu aplikacije, mi smo je koristili samo preko Android platformi. Vrlo se lako preuzima i toliko je efikasna i toliko dobro i brzo radi da je bukvalno maltene potrebno samo usmeriti telefon ka QR kodu i kod će biti dešifrovan. Izuzetno mnogo imam ideja oko primjene ovog QR koda i zaista smatram da je jako dragocen alat koji se mnogo može primeniti u obrazovanju, a ono što je dobit od upotrebe ovakvog QR koda jeste činjenica da je iza njega uvek skrivena tajna, odnosno naši učenici misle da je to nešto izuzetno strašno, tajanstveno i oni gore od želje da otkriju šta se to iza QR koda nalazi. Dakle, u ovom momentu atmosfera u učionici je bila stvarno onako vatrena, opisna, goreli su od nestrpljenja. Imam utisak da su se i mnogo više trudili da urade zadatke što kvalitetnije da bi dobili eto tu nagradu, odnosno QR kod koji će skenirati. Samo da pitam, možemo li da se vratimo malo samo na QR bar kod? Dobro. Ovo je dakle 4 različitih, ovi kvadratići su 4 različita koda. Šta si sakrila ispod svakog od njih? Marina, izvini, ako si se meni obratila, u trenutku te nisam čula. Šta si sakrila ispod svakog od ovih kvadratića? Svaki od kvadratića je poseban QR kod. Da, svaki od kvadratića je poseban QR kod, a svaki od njih, eto to se vidi na sledećem slajdu, je u stvari krio jednu Google mapu koja je pokazivala put od gimnazije, odnosno od naše učionice na drugom spratu, do određenog mesta u gradu. Učenici su imali zadatak da otkriju koje je to mesto i da, pošto je to bio 6. čas, zato smo i dobili tu učionicu, poslednji njihov, imali su zadatak da posle časa odu zaista na to mesto fizički i da kao dokaz da su ga našli, cela grupa mora da napravi selfie. I sad na sledećem slajdu, mislim da se vide ti njihovi selfići, inače da vas ne čudi prosto broj učenika, moje odeljenje 8. razreda broji mali broj đaka, ali ima ih svega 19, ali mislim da se bez problema ikakvih može proširiti ovakva vrsta igre i na više grupa ili na veće grupe, kako god želite. Nažalost, ja u Kraljevu sam imala mnogo materijala i mnogo mapa koje bih mogla sakriti iza ovih QR kodova, jer je svaka mapa označavala mesto na kome se nalazi jedan od spomenika žrtvama ratova. Kraljevo ih, opet ponavljam, nažalost ima zaista mnogo. Jedna grupa je imala zadatak da ode na stratište, dakle mesto gde su 14. oktobra streljani Kraljevčani, znate i sami za Kragujevački oktobar, a 7 dana pre toga u Kraljevu je napravljen takav strašan, neprijatan događaj Kraljevčanima. Druga grupa je imala zadatak da nađe spomenik koji se nalazi i kod železničke stanice, koji je spomenik žrtvama Drugog svetskog rata. Ispred opštine se nalazi spomenik palima u ratovima 90. godina. Dakle, eto i nečega što je jedan tužan deo naše lokalne istorije, i naših savremenih dana. I poslednja grupa je naravno otišla do Milutina
koji je na neki način spomenik koji sa jedne strane zaista posvećen je žrtvama ratova između 1914. i 1918. godine, ali ga svi u Kraljevu doživljavamo zaista kao jednu vrstu odavanja pošte svim onim ljudima koji su dali svoje živote za naš grad. I otadžbinu. Molim? I otadžbinu. I naravno i otadžbinu, mislim, to je nekako uvek se podrazumeva, jel tako? E sad, priča se naravno moja nije završavala samo na tome. Pošto su poslali selfije i dokazali da su bili na tom mestu, oni su o tom spomeniku morali malo i da se raspitaju. To su neke stvari koje, znate i kako, negde mi odrasli podrazumevamo, a naši učenici u stvari nešto specijalno ni ne osvešćuju. Dakle, čemu, kome su posvećeni ti spomenici, ko ih je podigao, šta oni zaista označavaju i obeležavaju. Nekada su možda samo prolazili pored njih ne primetivši ih čak. Recimo za taj kod železničke stanice, pazite, koji je baš onako monumentalan spomenik i na jednom velikom prostoru, učenici su prosto, imam utisak, prvi put ga tada primetili uopšte. A onda su, kad su došli kući, imali zadatak prvo na ovoj ThingLink mapi. Ja mislim da mnogo nas koristi i koristilo je ovaj alat u nastavi, pa zbog toga neću sad postavljati pitanje kako i na koji način. Dakle, alatić je jednostavno napravljen tako da možete da postavite sliku i da tu sliku možete da tagujete, što bi rekli, jel tako, dakle da obeležite određene delove na slici i da napišete neka objašnjenja. Moji učenici su imali kao domaći zadatak da prikažu na mapi Kraljeva te svoje spomenike koje su pronašli i da otkriju malo informacija o njima. Dakle, ne ništa previše, ne preterano. To otkrivanje je bilo i u smislu toga da pitaju svoje starije oko sebe, da malo proguglaju, da vide šta o tome imamo na internetu i da na taj način naprave nekakav relativno jednostavan tekst kojim će obeležiti mesto na kojem su bili. To su oni uradili i na taj način sam zaista, mislim onako i temu same pripovetke povezala sa nečim što je stvarnost, jer ja tvrdim na svojim časovima da je književnost uvek interpretacija stvarnosti i da ono što smo čitali da se desilo, nije se desilo tamo nekome nekada davno i nas se više ne tiče, nego se događa stalno i nalazi se oko nas i prosto dokaze svih tih stradanja imamo i mi u našem gradu. Dakle, oni su na taj način postali na neki način deo nas i postali nam mnogo bliži. Ono što je bilo takođe s jedne strane zaista moja namera, ali usmerena na dve devojčice, dala sam im zadatak da naprave plakat u kome će prosto da prikažu, odnosno da nateraju one koji pogledaju plakat da promišljaju o položaju ljudi koji se nalaze u invalidskim kolicima. I oni su napravile ovaj plakat, naravno na sledećem času, mislim kada kažem da je ovo bio samo jedan čas, ja moram da vam kažem da vas lažem, jer moji učenici su toliko bili puni utisaka o svemu onome što su videli i doživeli, da su na sledećem času samo želeli da pričaju o tome. I onda smo upravo pričali i razgovarali na času i o tome kako je teško nekome koje sticajem okolnosti u invalidskim kolicima, kako taj nije svojom voljom ili krivicom u invalidskim kolicima, nego prosto se takve stvari događaju, jel tako? I onda smo se zamislili pred činjenicom da u Kraljevu, osim u biblioteci na dečijem odeljenju, ne postoji ni jedna kulturna ustanova koja ima kojoj je dozvoljen pristup ljudima u invalidskim kolicima, dakle svuda su stepenice
I đaci su prosto moji bili šokirani i tom činjenicom, da zaista neko ko u invalidskim kolicima ne može u Kraljevu sam potpuno da ode ni u bioskop, ni u pozorište, ni u muzej, niti u arhiv, niti na bilo koje drugo mesto. Ali su se setili, evo ovo je jedna ovako digresija, uslovno rečeno sa ovog predavanja, mi u 3. godini gimnazije imamo učenicu koja je u invalidskim kolicima i koja je onog dana kada je upisivala srednju školu, njoj je bilo naravno ponuđeno da, to jest rečeno je da jedino može da upiše medicinsku školu jer ona jedina ima rampu u gradu, ali su se njeni roditelji pobunili i ona sama i ona je rekla ona ima pravo da ide u školu koju želi. Dakle, ako svi osmaci, odnosno srednjoškolci imaju pravo da biraju školu koju će pohađati, ima pravo i ona i to pravo je niko ne može uskratiti. A pošto u našoj školi nemoguće je napraviti lift i napraviti bilo kakvu rampu, jer nam je škola kompletno u stepenicama, to nije zgrada koja je pravljena za školu, nego je pravljena za neke druge svrhe, a sad se već godinama upotrebljava kao škola. Svedoci smo toga da svakoga dana tu devojčicu u invalidskim kolicima drugovi iz odeljenja nose na prvi sprat gde je njihova učionica i spuštaju dole. I svakog dana, ne samo da je učenici iz odeljenja, kada ona dođe, kad je deda doveze kolima do ispred škole, pa je stavi u ta invalidska kolica, kogod da naiđe u tom momentu, hvata se za jednu stranu kolica i nosi je u stepenice. Imam utisak da je ta devojčica nas više ujedinila u školi i povezala nego bilo šta što smo mogli da uradimo do sada. I ako zaista imamo jedan onako svetao i divan primer inkluzije, onda je to. A kao evo jednu anegdotu navodim i činjenicu da je ona čak uspela da pobegne i sa časa. Eto, tako da zato na ovom plakatu stoji i imam pravo da idem u školu koju želim. Dakle, ne može me niko prosto prisiliti. Plakat je štampan i okačen i u hodnicima škole i na oglasnoj tabli u školi i onda su moji učenici čak bili izuzetno ponosni posle toga zato što je plakat, ajde tako kažemo, zaintrigirao ostale, pa su svi želeli da znaju a šta sad piše na ovom plakatu i zašto je to uopšte važno, pa su se oni onako malo ponašali lavovski, jel tako, ne kao najmlađi u zgradi, nego kao oni koji više znaju od svih ostalih, pa su i tumačili pripovetku i govorili o tome šta su radili na času i šta su naučili i starijim učenicima u školi. Evolucioni listovi koji su ostali na Moodle kao poslednji zadatak na elektronskoj platformi, zaista su mi pokazali ono što je otprilike bilo očekivano, da ovakva vrsta časova je izuzetno zanimljiva, da je dinamična, da su učenici raspoloženi da rade na ovakav način. Naravno, na moje pitanje, a šta je pročitati pripovetku, jer sve ostalo je mnogo lakše, ali to je stvarno strahovito teško. Šalim se naravno, ali to je očekivani njihov odgovor, svi znamo sa kojom se krizom suočavamo u 21. veku. A ono što bih takođe želela da istaknem ovde jeste činjenica da da upotreba i ovakva vrsta časova je izuzetno zanimljiva, izuzetno funkcionalna, ali samo u nekoj određenoj meri. Ja sam apsolutno zagovornik elektronskog učenja i trudim se da što više sadržaja zaustavim i da prenesem na takav način svojim učenicima, ali ne stalno i ne uvek. Nekada se prosto i oni umore od ovakve vrste rada, a i sami znate, nadam se da se kolege slažu sa mnom, da i vi tačno znate u toku školske godine koja nastavna jedinica služi za odmaranje, pa se zbog toga ciljano postavlja iza nekih veoma teških i napornih zadataka ili znanja koje učenici treba da usvoje i da nam nisu sve nastavne jedinice iste i samim tim ne treba im možda ni pristupati sa
potpuno istim žarom. Ovo je možda sve to grđe sada što sam izgovorila, ali to je zaista moj stav koji sam u svakom slučaju spremna da branim. Eto, volela bih da prodiskutujemo o ovome što ste čuli. Tu sam da odgovaram na sva pitanja. Izvolite. Hvala, Valentina. Evo da pre nego što krenemo na pitanja, da se i ja tebi zahvalim na ovom zaista divnom predavanju i da izrazim još jednom svoju fascinaciju ovom temom, kako si je obradila na jedan holistički i moram da kažem iznad svega humanistički način. Nekako su mi te dve reči najprikladnije za ovo što si uradila. Hvala. Pre nego što prepustim reč kolegama, evo vidim da ti se zahvaljuju i da su oduševljeni. Kolega je malo pre napisao da je oduševljen sa idejom. Genijalna ideja, svaka čast. Zaista jeste. Kako bi objasnila sad recimo, dakle taj prvi impuls koji ti je doleteo, koji je sve to povezao? Radiš tu pripovetku godinama, verovatno. Radim tu pripovetku godinama i da vam pravo kažem, prošle godine sam shvatila da je fokus interesovanja prilikom obrade te pripovetke išao na ljude sa posebnim potrebama i na ljude koji su žrtve rata i ratova, kojih u Kraljevu ima mnogo, ratnih vojnih invalida. I prosto smo nekako skrenuli priču sa onog što je bila na prvi pogled cilj časa na nešto potpuno drugo. I sa svojim tadašnjim osmacima, koji su sada već srednjoškolci, imala sam utisak da sam pobudila jednu vrstu empatije i negde sam išla vođena nekakvim svojim instinktom da na tome treba raditi. Pritom, kažem vam opet, taj kraljevački 14. oktobar je datum koji nikoga u Kraljevu ne može ostaviti ravnodušnim, a bez obzira na to što ćemo toga dana svi izaći na to groblje, odnosno na mesto gde su streljani Kraljevčani, ja uvek imam potrebu da, ako ništa drugo, minut ili ceo čas posvetimo tome. Moj prvi pismeni zadatak iz srpskog jezika ima dve teme uvek. Jedna tema je jedina tema koja je uvek i stalno poznata i svim generacijama je dajem, bez obzira na to da li će im biti preteška ili ne. Ta tema se zove 14. oktobar, dan sećanja. Učenici ne moraju da govore niti da pišu o tome, dakle mogu slobodno izabrati drugu temu koja je slobodna tema, ali prosto na neki način odajemo poštu onima koji su pali za našu slobodu, jel tako, i ne samo za našu slobodu, nego koji su se žrtvovali za otadžbinu. Ta vrsta rodoljubivosti je jedina rodoljubivost koju ja priznajem, u stvari. Sve ovo drugo ne želim da implementiram u svoje časove. Tako da je cilj upravo krenuo od toga. Zato sam rekla, vaspitni cilj je bio najvažniji prilikom obrade ove pripovetke. Rodoljubivost, kako si je definisala, jeste prava. I to je onako suštinski iskazana. Ali zaista je fascinantno kako od tog poriva da se sa učenicima razgovara o realnosti, jer primećuje se jedan pomeraj u ovim generacijama, čini mi se, da su više okrenute realnosti nego prethodne. Imam utisak da su prethodne, moja generacija, možda tvoja, da su malo više bile zanete maštom i romantičarskim pristupima nekim problemima. I je to možda moj neki
utisak o nekoj mojoj generaciji i nekom društvu sa kojim sam ja odrastala. Čini mi se da su ove generacije mnogo pragmatičnije i da imaju potrebu da to negde smeste u taj realni društveni kontekst koji ih okružuje. Kakav ti utisak imaš? Pitanje nisam čula sam komentare, Marina. Kakav utisak imaš o današnje? Jel me čuješ sada? Ne. Da li me čuješ? Ne. Šta li se desilo? Kako me sada čuješ? Da li me čuješ sada? Sada je u redu. Da. Komentarisala sam kako mi se čini da je moja generacija i neke prethodne više zaneta nekim bila romantičarskim idejama, a da su ove nove generacije okrenute više realnosti, da su pragmatične i da imaju potrebu da sve stvari smeštaju u realni društveni kontekst. Ili smo ih previše okrenuli ka nekakvom skepticizmu i neverovanju. Romantičarski koncept jeste vera u nekakvu vrstu ideala. Ja mislim da sadašnje generacije nemaju ideale, nemaju uzore, nemaju u tom smislu svetle primere koje mogu slediti. Ali opet mislim da je u prirodi... Izvini, mnogo su okrenuti materijalističkoj strani sveta, ali ja tu ne nalazim njihovu krivicu nego našu i jednog generalnog procesa u čovečanstvu koji se dešava. Da. Jeste, ali s druge strane ja jako verujem u obrazovanje, kao da možda danas treba prstom pokazati da bi nam učenici nešto shvatili, razumeli, da nije dovoljno samo im ukazati na to, dakle da bukvalno morate nešto da im stavite ispred nosa da bi oni to mogli da vide. Meni se čini da ja moram da osporim taj stav samo u jednom segmentu. To bi značilo da oni ne mogu mentalnim kapacitetima da osvoje određena znanja i veštine. Ali kad se to tako iskaže da se mora prstom pokazati, to vuče na konotaciju da oni ne mogu mentalno. Međutim, ja nalazim problem u izloženosti medijskim porukama. Ja mislim da su učenici koje mi sada imamo u učionicama jako opterećeni. Njihove kanale preko kojih primaju poruke zauzima mnogo toga što bi mogli da nazovemo sa onim, kako kažu, đubre informacijama, tim nekim terminima. Čini mi se da bi nekako trebalo više da uradimo za tu našu decu i za te naše učenike da bismo ih zaštitili upravo od svih tih strašnih uticaja. A to je možda baš ovaj način, da te mobilne telefone iskoriste u neke ovakve dobre svrhe, da zaključe da dođu do humanih ideja, do nekih zaključaka koji su suštinski važni. Zbog toga je ovo tvoje predavanje izuzetno i cela tvoja ideja je zaista izuzetno dobra. Hvala vam. Hvala, Edita. Čitam upravo vaš komentar. Evo, zaista divan komentar, zaslužen. Da, osim atmosfere sa časa, dočarali ste nam i emocije. Hvala. Hvala vama, Edita, baš pravi komentar. Dobro. Da li imate neko pitanje za Marinu u odnosu na njen koncept nastave, na izokrenutu učionicu, na njena iskustva sa tim? Da li biste htjeli možda da postavite neko pitanje? Možete li vi sami da pronađete u svojim temama iz plana i programa neke nastavne jedinice koje bi bile pogodne da se ovako obrade? Dakle, ti si izokrenutu učionicu iskoristila da postaviš pripovetku, da onaj najteži deo posla, kako, da kažem, naterati učenike, odnosno animirati da pročitaju taj deo, neko delo koje je potrebno,
ti si ih animirala sa različitim pitanjima na forumu i to bih voljela malo sada da se dotaknemo. Tu mi je ostalo nekako nejasno do kraja. Kakve si zadatke ti njima istraživačke postavljala? Da bi na forumu pronašli šta i da iskažu šta? Istraživački zadaci su bili oni koje, mislim, možete naći svuda, na kraju čitanke i tako dalje. Međutim, u nastavnim materijalima koje se dele na internetu, ali važno je ta pitanja prilagoditi svom senzibilitetu nastave. Dakle, uvek ih dopuniti, upotpuniti i tako dalje. Forum nije, iako je pisana reč, on nije, ajde da tako kažem, mrtav alat. Dakle, on je veoma živa aplikacija koja se ne zatvara jednim komentarom, nego upravo kao i živa reč na času, dakle samo što smo morali da pišemo. Na taj način sam ih vodila kroz nastavnu jedinicu. Dakle, oni kada su postavili određeni komentar nisu dobijali ocenu samo za taj komentar, dobijali su ocenu na kraju za sve ono što su uopšte iskomentarisali. Na tom forumu je bilo poprilično živo. Ja naravno sad ne mogu postavljati sve te slike sa forumom, niti neke specijalno simpatične odgovore, jer ih prosto nije bilo. Moji učenici su negde navikli da Moodle shvataju ozbiljno, a da za ta neka prepucavanja ili šalu koristimo neke druge stvari, jel? Kao što je Pitala Facebook sam Messenger. najviše zbog toga što mi se dopalo to što si spomenula istraživačke zadatke. To je jedan od načina kako da se učenicima skrene pažnja na određene segmente. Jeste, na tehniku učenja odvajanje bitnog od nebitnog. Vezano za onu diskusiju od malopre, kako su zatrpani različitim informacijama, ja mislim da je to jedan od najvažnijih zadataka koji svaki prosvetni radnik treba sebi da postavi. Da naučimo ove učenike danas kako da odvajaju bitno od nebitnog. U tom čitanju je jako važno, dakle bilo koji tekst, ne samo književni, nego i iz drugih predmeta, kako da uočavaju važne stvari. Ovi istraživački zadaci, zbog toga sam ih pomenula, su zapravo odličan način da im se skrene pažnja na određene delove teksta koji su suštinski važni. I to je ono što... Da, ali nastavnici srpskog istraživačke zadatke koriste na svakom svom času prilikom obrade književnih dela. Tako naravno, ali ovo u tom smislu oni jesu upućivački. Forum je iskorišćen. Tako je. Evo imamo jedno pitanje na koje ću odgovoriti. Imamo jednu koleginicu koja je podigla ruku, Marina, ali evo da... Videla sam, nisam htjela da te prekidam. Evo Gordana Petrović pita, izvini, Gordana je pitala pre toga da li je ovo za učenike bio prvi susret sa izokrenutom učionicom. Za moje učenike ove generacije da. Do sada nisam sa njima imala principe izokrenute učionice. Nisam tu metodologiju koristila. Dobro, znači ovo je bio prvi susret njima sa ovakvim načinom. O toj generaciji da. Pokušavala sam ranije da nešto uradim sa snimljenim materijalima i to mogu da vam kažem da poprilično lepo funkcioniše. Samo što, znate kako, veoma je zahtevno od nastavnika ili ja pred sebe stavljam neku vrstu perfekcionizma prilikom pravljenja takvih video materijala, meni uvek nešto smeta, ja bih uvek to nekako možda bolje, drugačije, a malo je kvalitetnih nastavnih materijala koji su baš vezani za moj predmet, koji mogu služiti svrsi, jer opet ponavljam, negde se prosto profesionalno pred mene stavlja zabrana da im kažem, pogledajte, ovaj film odličan je na temu lektire, jer za mene je osnovna stvar čitanje. Čitanje, tako je. Kao misalni proces. Jasno. Vesna Aćimović je podigla ruku, ali ja vidim da je napisala, da, ne za sada, hvala na prelepim idejama, verovatno je htjela da mahne. A na temu tog čitanja dopalo mi se ono što piše na tvom blogu, da čitanje nije, kako piše, molim te ponovi. Čitanje je misaoni proces, a ne gledanje u slova.
To mi To se je, jako to dopalo. to je rečenica koju ja veoma često koristim. Lično sam je sama izmislila, zato što sam shvatila u jednom momentu da oni stvarno misle da čitaju i da dođu i kažu ja sam pročitao lektiru, pročitala, razumećete naravno oba pola su u pitanju, jel? I ja kažem, dobro, zašto onda ne možeš da učestvuješ u razgovoru lektiri? Pa kao, pa ja to nisam razumeola. Pa kako nisi razumeo ako si pročitao? Dakle, zato što se nije misleno angažovao, nego zato što je nije, izostalo je misaono angažovanje, upravo to. Tako je. I samim tim, ako nema misaonog, nema ni emotivnog angažovanja, a čitanje književnih dela je ipak neka vrsta doživljavanja umetničkog dela. Tako da su uskraćeni i za saznajnu i za emotivnu stranu. Zato su važni ovi istraživački zadaci. Upravo oni misaono angažuju da se na taj način prođe kroz tekst. Evo Ljubica pita, da li ste izabrali 8. razred i zbog toga što su oni informatički najpismeniji? Ne. Nisam, ja zaista volim da radim sa nekakvom matematičkim odeljenjima u gimnaziji, oni su poprilično potkovani i što se tiče alata i što se tiče same tehnologije. Ja imam, ajde da kažem, sreće da učenici kojima predajem, svi imaju internet, svi imaju kompjuter, svi imaju sve te aparatiće i uglavnom su dobri pa im internet nije zabranjen. Tako da zaista nisam ih izabrala zbog toga. 8. razred je dakle imao sreće da se pogodi onaj dan primirja u Prvom svetskom ratu sa temom i pripovetkom koja se tada obrađivala, pa eto imali su jedan srećan splet okolnosti da im se desio ovakav jedan projekat. Da. Biće da je to razlog kako su se sami izabrali, kosmos ih je izabrao. Da. Dobro, da. Svetlana vam je stavila članak za profesore da pogledajte ako želite malo više o izokrenutoj učionici, Flipped Classroom. Mirjana kaže većina nema vremena za čitanje. Dobro. Koliko vam je trebalo vremena za organizaciju ovog časa i koliko je zapravo časova to sve trajalo? 1 čas ili više? 1 čas je to bio fizički, je li tako? Čas koji je u stvari imao i taj deo izvrnute učionice koji je bio domaći zadatak koji su odradili kod kuće. Dakle, ajde da kažemo produženi čas. Ne znam kako bih ga drugačije nazvala. I naravno taj deo koji je bio opet domaći zadatak, dakle da naprave tu tingling mapu i tako da. I to. S tim da kažem, njihovi utisci su bili toliko veliki da i mnogo ih je bilo i intenzivni da smo mi na sledećem času morali da razgovaramo o tome. Dakle, šta god da je bila nastavna jedinica, oni prosto nisu dozvoljavali da ne pričamo ima desilo sve i ko je šta uradio i ko je šta video i ko je šta primetio i kako je to bilo strašno i kako da li ste nastavnice videli, znate moj komšija je jedan ovakav čovek ili onakav čovek ili znate da sam ja video da ne može ovo ili ono. Oni su bili prepuni priče zaista na tom drugom času što mi je jako drago. A da bih pripremila ovaj čas, ja sam, mislim sad, ne znam kako moje kolege to doživljavaju, ali ja kao da dobijem temperaturu. Znači kada dobijem neku ideju, mene ta ideja ne pušta. I u stvari toliko mi je, kada sam pomislila ću to uraditi, pa kada sam se setila, QR kodovi su mi bili takođe osnovna inspiracija, na jednom seminaru sam videla QR kodove, za Learning App sam čula takođe na jednoj konferenciji, prosto su u momentu kada su mi bili potrebni svi ti podaci došli do mene i pokazali su se kao odlično rešenje. Imam utisak da sam više vremena provela pokušavajući da odbacim neke stvari koje mi nisu funkcionalne u ovom trenutku i koje će me zatrpati, nego što sam vremena provela sklapajući sve ovo u jednu celinu. Jer nekada je ono manje više, zaista. Ja sam dala reč koleginicama koje su se javile, ne znam da li su slučajno ili namerno, Vesna Aćimović i Zora Vivi. Ako želite da se uključite mikrofonom, evo ja sam vam dala ulogu prezentera pa molim vas
Izvolite. Vesna, da li ste hteli da pitate nešto uživo? Možda Marinu. Zora vam je postavila, Marina, još jedno pitanje. Da li ste prošli neku obuku za Moodle u okviru škole ili seminara? Možda jednom, jako davno. Mislim da sam sve o Moodle naučila, mislim da sam sve o Moodle naučila od Snežane Marković. Dobro. Eto, i to pre, boga mi, jedno 10 godina. Kaže, da. Kod Marine jedna ideja rađa drugu. Da, Goca je vrlo često svedok tih svih mojih ideja. I svih rađanja ideja. Rađanja ideja i njen zadatak je jako važan u našem timskom radu, a to je da me drži pri zemlji i da kaže čekaj, polako. Ovo baš i ne može. To baš da, ali polako učim od nje. Dobro, kočnica. Možda više neko skretničar više nego kočnica. Čekaj, ne tako, onda... Znate kako, jako je važno imati ljude koji s jedne strane naravno vas poznaju, a sa druge strane usmeravaju. Ona je tu i da me podigne i da me spusti, što bi rekli, jel? Kada je potrebno, a nadam se da takve kolege imaju i ostali ovde, zaista je veoma dragoceno imati takvog čoveka pored sebe. To je istina. Vesna Aćimović i Zora Bivi, da li se uključujete? Da očekujemo vaše uključenje ili da idemo dalje? Ima li još pitanja za Marinu? Htjela sam ja da prokomentarišem taj drugi čas koji je se nametnuo sam po sebi, da bude jedna analiza i priča o doživljajima i spoznajama. U suštini taj čas je osigurao trajno pamćenje, razumevanje, ta razmena emocija, saznanja, energije, to je zapravo nešto što nam nedostaje. Plan i program je pretrpan, mi nemamo vremena za prisjećanje, podsjećanje, analizu, proživljavanje, stalno trčimo kroz nešto. Apsolutno. Tako da uradila si pravu stvar i ono kad si rekla, moj lični utisak je da neke jedinice, nastavne jedinice samo prođem sporijim tempom, a neke udarnički. To je samo stvar procene metodičara, gde da stavi akcenat i čime da se pozabavi malo više. Mislim da je ovaj plan i program za sve predmete jako ambiciozan i da je velika, da kažem, uloga nastavnika u tome da odredi šta je ono što je bazična ideja, šta je suštinski važno i da radi prvenstveno na tome. Svrha nastavnika, poenta postojanja nastavnika u učionici jeste upravo to da on mora da bude ljudsko biće koje će odmeriti ono što je potrebno, koje će osetiti atmosferu, koje će znati sa kim radi, jer nije ni svako odeljenje isto, da ne pričamo o generacijama, jel tako? To ne može uraditi kompjuter. I vi ne možete jedan te isti materijal, koliko god on bio dobar ili kvalitetan, stavljati pred različitu decu i očekivati da izazovete isti utisak. Nastavnik je tu jedini faktor koji je apsolutno nezamenljiv. Ja se zaista držim tog načela da škola će uvek moći da izgleda i ovako ili onako, ali jedino će nastavnici biti uvek u njoj. I naravno đaci. Pa evo, možda bismo mogli da završimo sa zapažanjima velikog ruskog pedagoga Lande, koji zapravo govori o tome, on je analizirao upravljanje u obrazovanju i govori o tome da mi ispred nas imamo male crne kutije i da je ovaj proces u kome mi radimo izuzetno složen, da to nije neki egzaktan
dakle sistem deterministički, da vi znate koje informacije se šalju na ulaz da bi se koje dobile na izlazu. Ispred vas su crne kutije koje se svaka pobuđuju na drugačije informacije. Tako da je veština nastavnika u tome da pronađe šta je to što pokreće određenu malu crnu kutiju ispred njega, a da dobije željeni rezultat na kraju. Jedan stohastički sistem, jedan nepredvidiv sistem, jedan vrlo kompleksan. Naravno, ali u tome i zadovoljstvo, je li tako? Zato naš posao nikada nije dosadan. Tako je. Uvek smo pred nekim novim iskušenjima. Jeste. Marina, hvala ti puno na ovom divnom predavanju i na tvom kreativnom radu, na vremenu koje si odvojila da nam prikažeš šta sve ti možeš sa vrlo malo tehničkih sredstava da uradiš. Dakle, nije u tehnologiji stvar, nego u ideji i u dobroj metodici. Tako da, evo, molim te da ponoviš još jednom tvoju rečenicu o čitanju, pa da time završimo, evo, čitanje je misaoni proces, a ne gledanje u slova, i da time završimo večerašnji webinar. Hvala vama na prilici da, eto, na ovaj način prikažemo ono što je dobro, ono što se dobro desilo u učionici i da takvo iskustvo podelimo. To je za mene izuzetno dragoceno. Hvala. Hvala lepo. Hvala svima koji su večeras bili sa nama i koji su pratili još jedan webinar utorkom u 19. Meni je vreme proletelo i zaista mi je bilo prijatno da pričam sa tobom i da diskutujem sa koleginicama i kolegama koji su bili. Hvala svima, laku noć, do sledećeg utorka kada ćemo pričati o egzemplarnoj nastavi i o jednom vrlo kreativnom pristupu jedne učiteljice koja će nam pokazati šta sve ona ume da uradi sa modelom egzemplarne nastave. Prijetno večer. Laku noć.